Načelniče, oni hoće da ostanu na selu, a vi sve učinite da budu bolji uslovi na selu. Pa i radi im Boga. To. Od pepelara pa i pa eto i došao ovdje da vidite. A ovo je veliko. Šta vam treba? Pjesak i cemenat, vodu mi imamo i radimo. Koliko vam treba toga? Koliko nam moraš od srca dati, a To je vaše 100 pare. Druga, hoćete da ja sam dam donaciju, ja ću i to dati. To su vaše pare, a mene ste zadužili da pravično i upravljate. načelniče, ako nam moraš do nakosu dati, mi ćemo uraditi. Koliko je to do nakosu? No znam ko ovo tu. Je li to isto ko... Ma više. 10.000 bilo. A nama trebalo sada U markama i u materijalu? materijalu. Nećemo marke. Smatrajte, 15 će se vam se odobriti, ali neće vam se odmah. Kako vam treba, nek vam dovla. To ćete odmah od Almija uzmati. Od Almija uzmamo, jes. Mi